taj Peđa Vuletić, pokrajinski ministar za socijalna pitanja, dakle kupler majstor, zaposlio je sve te momke koji su bili sa Vulinom na, najviše na carinu i u PIO fond, a nekima je i naplaćivao 5000 evra i tako. E, evo ga ovde, sad je on kao u vladi Vojvodine, vidi ministar, bez dana radnog staža, bez škole, bez ičega, bio sa mnom u savetu mesne zajednice, ja ga znam kao narko, onako vrcka, naš do šeta, i onda se mi uvek šalili, isto potpuno feminiziran, a isto ima devo, žene, devojke i to, to je njima, oni kupe, plate. Čak ga je tast uvatio sa momkom od žene, mislim, bio je direktor pivare Čelarevo, taj tast. E, ovo su ti neki momci iz tog tribal benda, koje su oni slali, vidiš, mlade, lepe, na Pink, gde Vulin ima te akcije i to, znači kad se drogiraju, kada imaju seks, onda ih pošalju kao nagradu da ćute i godinama su, evo vidiš kakvi su. Ovo je samo mali primer. Evo ode mene, a ovo ode Miloš Egić. Miloš Egić ti je vojvođanski Belivuk. Samo kažem, u Vojvodini je malo sistem kulturniji, tu oni stave za predsednike opština, da li neke decu, da li neke starije ljude i tako, ili neke što puno piju pa su onako slabiji, i onda ih taj Egić, evo vidi ga, izudara. Kad neće da podigne ovaj kredit, da zaduži opštinu, pa da njegova firma dođe iz Beograda da kao tu nešto gradi, da operu lovu, razumeš, ili kad neće da poljoprivredno zemljište prebace na firme povezane sa Andrejom Vučićem, onda ovakav, on, Bračika i drugi, ili onaj Malović u Pančevu, oni njih izudaraju i šamaraju ih, onda ovi urade, predsednike opštine. Znači, to što je radio Belivuk tu, ovi isto rade, sad da su oni prešli tu granicu, pa su počeli i da ubijaju. Ali oni isto nemaju dane škole, ovaj je potpisao i za Pupinovu palatu, onaj generalni urbanistički plan je usklađivo sa onim pojedinačnim, retroaktivno, menjo, muljo. Oni njih su čak stavili da bude, recimo, pred direktor urbanizma, sad je gradskog zelenila, ali bez škole. Ne postoji dan škole. Brat mu je, kao Bojagi, bio u DS-u, pa kod Gordane Čomić, čak i poslanik. Znači, to, oni, te porodice koje imaju pare, ovo su izbeglice, se zezaju. Finansiraju jedan brat vamo, drugi tamo, a svi nepismeni sa lažnim diplomama i tako. E, znači ovo je to. Evo ga ovde, ja sam ga ovde upoznao sa Cvijanom i napravio ovu sliku. Evo, ovo je taj Dragan Bračika, on je isto sad u Temerinu, čuli ste onaj ekološki problem, ta farma, zagađenja. Evo ga ovde sa Vučićem, bio je, on je direktor kao centra vlade Vojvodine Andrijevlje na Fruškoj gori. Ovaj, takođe iz Apatina, bez dana škole, trener boksa, i isto ga koriste da mlati i predsednike opština i opoziciju. Verovatno tu ima i smrtnih slučajeva. To su, znači, Belivuk je jedan vojnik u nizu. 99% Belivuka je i dalje na slobodi i dalje rade. Sve isto to za SNS. Belivuk je malo preterao, pa je počeo previše da ubija i ovo. Ali, znači, ovo su ti koji to isto, evo vidi na što liči, je ovo sad direktor, ne znam, centra, zamenik direktora sajma, nikad na poslu nije bio. Mislim, vidi se da je to lud čovek skroz. Evo, ovo je Irena Vujović, kursožderka, ovo su njene nekretnine. Znači, ona kupuje, kao što vidite, brojne vile i, recimo, ambasada Rumunije, ambasada Indije i druge ambasade su, stvari sad, njene nekretnine. 6,5 miliona evra, 3,5. Znači, njen otac je učestvovao u ubistvu Arkana, deda Sava Kovačević je ubijao po Crnoj Gori. Znači, prvo, znamo da je bila i sa Mićom Megatrendom, Aleksandrom Lukićem, Delta Legal, Vesićem, Malim, da su bili u seksu zvanično, kao u vezi, da su čak živeli zajedno. Znači, oni su svoje konkubine, švalere i to vidimo. Evo, vidite samo koliko ima nekretnina. Vidite, i sve sa bazenima, sa ovo sve u centru. I ona je sad to što je njena komunistička porodica pokrala za 90 godina, ona je za ove dve godine tri puta, četiri puta uvećala. I sad se više ne zna koliko, znači sad će verovatno i od Rio Tinta i od svih, to će, pola Beograda će biti. A Vučić je već privatni vlasnik Srbije. Ona ode sutra s vlasti, ako ne bude uhapšen, on kontroliše, znači
sve poljoprivredno zemljište u Vojvodini, njegov brat, sve medije kupio. Diže, znači, on je već privatni vlasnik Srbije. Kad smo kod znači, ekologije, da. I vrlo je moguće što i ti često potenciraš da on ostane i do smrti predsedniku Srbije. Apsolutno, ja sam se šalio pre neku godinu kad sam ih sve upoznao, te opozicione lidere, kad sam pomogao im da naprave partije, kad sam video da nemaju tu hrabrost, karizmu, ja sam odmah rekao, preću ga ja zdravstveno uništiti ovim pričama o njegovim švalerima, o narkomaniji i svemu, nego što će ga oni na izbori. I meni je to i bio često cilj. Ma, video si koliko se često i pecao, pa izlazio, pa mene pominjao po imenu i prezimenu. Znači, jer tačno znam koje su mu slabe tačke i još jednom kažem, taj što je izabrao Vučić u pederu, to nije izabrao slučaj. Znači, to je izabrano sa debelim razlogom. Ali ja bih opet rekao, to peder je više kao karakterna osobina. Ali ubico, Vučiću ubico, a to pederu ga i boli jer je sin feminiziran kao devojčica, a evo sada, kažem, 4. septembra, kažu da će i njemu kupiti ženu, ko što je kupljena i Pajtiću, i Vladimiru Jeliću, i Vladimiru Cvijanu, i ovome Božoviću, eto sve Vladimiri, pa na kraju Čeda Jovanović i svi ti drugi koji imaju, to je sve kupljeno. Đorđe, imam jedno pitanje kod Irene Vujović. Kako vidite to što se pojača kampanja teorija zavere o zaprašivanju iz vazduha i slično kad god dođe do nekog zagađenja? I primetio sam da to često rade kanali koji su bliski, YouTube kanali koji su bliski režimu. Da li verujete da je... Da li verujete u slučajnosti? Kao što sam rekao, Bija je zaista nije znala da sačuva državu. Tri puta se raspala država im ispred nosa, ali zato da manipulišu srpskim narodom, ubacuju svoje kadrove, preuzimaju partije, osnivaju partije, preuzimaju te novinare, kanale, to su doktorirali. I očigledno da znaju kako manipulisati i vidimo i sami, čim se otvori neka jeli, afera, da je oni zatrpavaju hiljadama drugih, Mika Aleksić, Lečić je pre 40 godina nekog silovo, a sve da bi pokrili Cvijana i druge ozbiljne stvari. Tako da, nažalost, vidimo da je opozicija apsolutno, da li svesno, da li nesvesno, ali ja bih ipak rekao, nisu oni baš tako glupi da je to nesvesno, to je apsolutno svesno i dogovoreno, im asistira i kad se Vučić baš zaljulja, kad je baš opasno, onda svi povlače ručnu N1 televiziju. Evo kažem, recimo Relju Ognjenovića, pošto je bio u bazenu i pošto je Danilo bio sa njim, ajde u vezi, to nisu smeli čak da prenesu ni kad je Marinika skupila hrabrosti da to objavi. No. Đorđe... Ja bih sada pročitao jedan tekst, pošto je sada 500. to izdanje tabloida, video sam da si i ti tamo bio kod Srpića na proslavi, evo ja vam čestitam svima, jer ipak ja odavde mogu da pričam, nije to neka sad hrabrost, ali vi tu koji ste, za to treba hrabrost. Ja vam se divim, ja vam čestitam. Najbolji novinar ajde u Srbiji, nadam se da ćeš se složiti, Predrag Peca Popović je napisao jedan tekst na temu Vučićevih pederastije i pederluka. Ja bih pročitao sad jedan mali deo tog teksta, kaže ovako, bludni sin Alek i njegova sekta, ubodu ih i ostave. Zbog ženstvenog izgleda i sumnjivih osobina u javnosti vlada uverenje da su pravi ili latentni homoseksualci. Milenko Jovanov, Aleksandar Jovičić, Ivan Tasovac, Nebojša Krstić i Vladimir Orlić, možda i jesu, ali insajder Đorđe Višekna je takve opisao kao takve Vladimira Božović i Vladimira Cvijana, Čedomira Jovanović. Božović je bio sa pola Beograda. Zna se da je imao seksualne odnose sa nekim Stefanom Mihajlovićem, zatim Stojanom Budimirovićem, pričao sam lično s njima i to su mi opisali, i još nekim omladincima iz SNS-a. Obećavao im je karijere ako budu intimni sa njim, ali ništa nije ispunio. Vučić je znao da to Božović radi, skrenuo mu je pažnju da to ne izađe u javnost. Raskalašni život je tolerisao i Cvijan. Cvijan mi je jednom rekao da u Novom Sadu okupim sve homoseksualce, članove stranke, pa da napravimo savet za manjinska prava SNS-a. U kabinetu Miloša Vučevića, koji još nije bio gradonačelnik, napravili smo sastanak na kome se okupilo 20 homoseksualaca.
Cvijan je zalutao u Petrovaradinu, pa je zakasnio. Inače, bio je pijan, pa zato. U međuvremenu je došao Damiš Zobenica, videli smo slike, jel tako, od Vučićeve sestre, od strica muž, koji se naljutio kada je video gomilu homoseksualaca. Seks, droga i novac, to povezuje većinu vodećih funkcionera Srpske napredne stranke. Od kad su došli na vlast, naprednjaci su dobili i iskoristili priliku da zadovolje te porive. Otimaju se oko para i poslova, ali i oko tuđih žena, muževa, ljubavnica i švalera. Kao pacom i gnižu jedni preko drugi, menjaju partnere, rasturaju i uglavnom na silu sklapaju brakove. U perverzijama prednjači Aleksandar Vučić, inače Peca Popović, znamo da je bio, jel tako, glavni urednik Pravde, Vučićevih novina, da je Vučić bio vlasnik i po tom osnovu godinama s njim sarađivao. Dakle, kao i Bojan Pajtić i ja i Peca Popović ga lično, dugo i dobro poznaje. Poput Alistera Crowleya, napravio je sektu kojoj nije nametnuo samo politička i kriminalna, nego i seksualne devijacije. O tome je javno svedočila Milena Jovančević, koju je Vučić sablaznuo već na prvom razgovoru. Tražila sam prijem kod Vučića jer 2014. godine nisam stavljena na listu odborničkih kandidata pred beogradske izbore, a obećali su. Vučić me je saslušao i rekao, ako hoću da napredujem u stranci, moram da znam samo tri stvari. Da jedem, pijem i da se jebem. Ovo jedem i pijem, znamo da je to još ono od komunista, da je to bio kao uslov za napredovanje. Znači, oni su dodali. I znamo da je Jugoslavija se ugledala na Rusiju, da je taj komunizam uzeo isti sistem i apsolutno i danas komunistička deca i unuci su na vlasti u svim partijama i apsolutno sprovode te metode. Šokirala sam se, rekla sam mu da sam udata, imam sina od 6 godina. Pa šta, dobro izgledaš, a svi više vole mlade mame nego starlete. Napisala je Jovančević na društvenoj mreži. Inače, i brojni moji poznanici, prijatelji iz SNS-a su se odmah razveli od žena i odmah su našli te mlade devojke ili momke, zaposlili ih na teret budžeta i tako ih finansiraju. Dakle, ovo je pravilo. Ona se odrekla napredovanja u SNS-u, ali Vučiću to nije smetalo. Ima mnogo njih koje su pristale da jedu, piju.